Među nerežimskim i nezavisnim medijima na oštru osudu je naišla izjava zamenika gradonačelnika Beograda Gorana Vesića, koji je optužio televiziju N1 za neprofesionalizam i kao dokaz za takvu ocenu naveo interni mail u koji je imao uvid. Prema ocenama javnosti reč je o još jednom zastrašivanju profesionalnih medija. Da li je Vesić stvarno imao uvid u mailove i da li je u pitanju još jedno pokazivanje mišića režima i dokazivanje da vlast može sve kada su u pitanju mediji, glasilo je pitanje koje smo uputili novinarki Brankici Stanković. Goran Vesić je, koliko se ja sećam, rekao da je taj mail dobio od nekoga sa televizije N1. Što u startu je. Mislim, ta njegova izjava i uopšte ceo događaj je na mnogo nivoa sporno za mene. Zato što, šta to znači da on je neko sa N1, sad treba da krene akcija ispitivanja da li jeste ili nije, mislim, prosto to nemoguće. Da se sad neko pravda iz N1, nije niko od nas. I to je onako po meni priča koja apsolutno ne stoji. Odakle nekome prepiska jedna redakcijska, i tako da kažemo, prepiska, to bi trebalo da objasni. Iskreno vam kažem, kada je predsjednik države Aleksandar Vučić rekao da će Goran Vesić morati da odgovara ako je nezakonito došao do tog maila, mi u redakciji smo već reagovali, kao konačno neko u državi da shvati da to je protivzakonito, ali onda usledilo ali. I onda ta perfidna zamena teza, hoćete da kažete da je tačno to što piše u tom mailu i da je to skandal što piše u tom mailu, pa da li je moguće da N1 to radi? I sad vi kad pogledate taj mail, to je jedan uobičajena prepiska unutar redakcije koju u Insideru postoji svakodnevno i naravno da urednik sugeriše novinaru pitanja i naravno nije u pitanju nikakva kampanja, mislim, ja sam ne pričam kao advokat N1, ne znam šta je njihova ideja bila, ali na osnovu onoga što smo videli, to je potpuno jasno, mislim, jedna uobičajena normalna komunikacija između urednika i novinara. Ja često kao urednik sugerišem svojim kolegama šta bih ja pitala. U Insideru još gore, znači u Insideru nas 20 i nešto sprema jedno pitanje za konferenciju za novinare. I negde cela redakcija stoji za tog pitanja i to je potpuno uobičajena praksa u svakom odgovornom i ozbiljnom mediju. I ta zamena teze je, dakle, meni sporna mi je ta jedna stvar, a sporno je to šta znači da sad neko maše nekakvom prepiskom i šta hoće time da poruči. Da se vodi kampanja protiv zamenika gradonačelnika, svi, mislim, Goran Vesić sigurno sam odlično znao šta znači kampanja. Kampanja se ne vodi tajno, ne vodi se tako što će novinar da postavi pitanje na konferenciji koje je vrlo legitimno pitanje. Kampanja se vodi putem tabloida protiv pojedinaca i to je vrlo jasno. Dakle, ja ovde nisam vidjela nikakvu kampanju, niti bilo šta slično tome. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao povodom slučaja maila N1 da će zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić morati da odgovara ako je na protivzakonit način došao do internih mailova novinara i urednika N1. On je dodao da ako je došao do njih protivzakonito, mora da odgovara, a ako mu je dao neko od zaposlenih, onda nema za šta da odgovara.